U Privrednoj komori Srbije organizovan skup Kako da radimo zajedno. Predsednik vlade Aleksandar Vučić otvorio je jutros skup pod nazivom Kako da radimo zajedno, koji organizuje Privredna komora Srbije s ciljem čvršćeg povezivanja domaće i međunarodne poslovne zajednice, rekavši da je Srbija na putu izlaska iz krize. Među učesnicima, pored najviših predstavnika vlade Republike Srbije, skupu je prisustvovalo više od 350 predstavnika trgovinskih odeljenja stranih ambasada, mešovitih privrednih komora i drugih stranih poslovnih asocijacija, inostranih firmi koje rade u Srbiji, kao i domaćih kompanija koje posluju sa inostranstvom, među kojima i Allianz Beka Grupa na čelu sa generalnim direktorom Ljubicom Vukotić. Skup je organizovan imajući u vidu aktuelne ciljeve i nastojanja vlade Republike Srbije na polju internacionalizacije privrede i pruža priliku da se na jednom mestu predstave i najnovije ekonomske mere, poslovni ambijent i politika vlade prema stranim investitorima. Prisutne je pozdravio predsednik Privredne komore Srbije Marko Čadež, a skupu su između ostalih prisustvovali i Velibor Stević, generalni sekretar Udruženja industrijalaca Srbije, kao i Persa Minjović, privatni preduzetnik.